Pazite, Yamaha je u pitanju motor. Znači, Yamaha je u pitanju motor. Yamaha T-Max. T-Max 300 kubika. Ovako izgleda motor, braću. Znači, dobio sam i katalog. Ovako izgleda motor. Mislim, možemo i da ga pogledamo na internetu. I znate šta sam razmišljao, brate? Razmišljao sam, ljudi... Znači, kada skreta, te bila fali, lol. Razmišljao sam, brate, da zamenim auto. Fake reakcije. Šalim se, uzeo sam auto, brate, pre 2-3 mjeseca i znate šta je prednost?